Na oko 5 kilometara od Vrnjačke banje u selu Vrnjci živi porodica Vasić. Ratne 1999. godine sa Kosova i Metohije i sela Donja Brnica najpre su bili smešteni u kolektivnom centru u sobi veličine 16 kvadrata. Ja, supruga, 4 dece i baba na postelji nepokretna. I to sve se izdržalo, došlo je neko vreme kad se nešto prodalo dole, kupili smo samo kuću golu, bez stvari, bez ništa i onda krenuli smo i onda jedno po jedno pravili smo i ovde smo napravili svinjce, znači ovde držimo svinje, pa smo kupili jednu kozu, pa dve, pa tri, sad smo došli na 15, primamo od države subvencije, da ne pomenem, znači imamo sad dve krave, imamo 6 bika trenutno, imali smo 4 krave, ali sad imamo 6 bika i vidjet ćemo sad, planiramo da kupimo još 2 krave, da proširimo malo sa ženom, pošto ova vremena u suštini sad i seljak počeo pomalo da se ceni. Zemlju koju obrađuje Zvonko uzimaju zakup jer svoje nemaju. A da bi jedini u selu imali krave i bikove i proizvodili kozi i ovči sir, za životinje pred zimu spreme. Od 1500 kila moram mesečno, znači meni dnevno od 60 do 70 kilograma trošim. Što ječma, kukuruz, kupujem i koncentrate kupujem, znači imam još, nisam obrao kukuruz neki. Ima tu je muka. I sve ovo što berete i što posete, to praktično ostane vama da imate za zimu. To ne prodajete? Ne, pa nema, pojede stoka, vidite. Ja sam imao ovi bikovi sad celo leto, ja berem kukuruze, seo sam neke rane sorte. I oni jedu već 4-5 meseci. Ja sam njih forsirao, kad su oni jeli po 100 kilograma, njih 6, ja sam prodao još 2, imao sam 8. I znači oni 100 kilograma mora da pojedu dnevno, samo kukuruz sa mlevenog plus koncentrate i to. I onda, a što se tiče sena, ja sam spremio negde 2700 bala, pa ćemo nešto da dokupimo. Imam neke prijatelje koji se ponudili, to je u ovoj situaciji retkost. Imam jednog veterinara koji je rekao da dođem da uzem jedno 2 ili 3 bale slame. U ovoj situaciji to je retko ko hoće da vam učini. Život na selu, kada se odlučite da vam to bude primarno zanimanje, kao što je porodici Vasić, nije lak jer zahteva mnogo rada i odricanja, a dan zna da bude kratak za sve obaveze. Kad je letnjo vreme, ja sam već, nekad se desi da sam i u 4 i kad svi ustaju, malo te ne odvena, ja se vraćam i pokosio sam već skoro 2 hektara livade i kukuruz se desi, brao sam nekad i do 12, 1 sat noću i dođem, deca ko deca mala, sad su stigla, ali već ja imam 4 dece, znači imam 3 ćerke i sina, sad su tek počela deca pomalo da rade. Vasići proizvode sve sami preko sira, zimnice do sušenog mesa. A na stolu je svakog dana i domaća pogača. Pogaču je Ljiljana, kao i sir, naučila da pravi još kao dete. 8-9 godina. Živjeli smo na selu, majka je imala 4-5 krava i onda je tako počela. Malo po malo i to sam naučila od majke. Posle kad sam se udala, nastavila sam kod babe i tako. Pravite samo sir i to punomasan? Jeste, pravim kravlji sir punomasan i kozi sir isto punomasan. Ne skida se kajmak, ni jednom ni drugom. Kozi sir ste naučili, pretpostavljam, sami da pravite uz tehniku koju već znate za kravlje. Jeste, kako pravim kravlje, tako sam počela i kozi. Nikakva tehnika, isto kao mleko kravlje, kao kozije, isto. Čula sam da imate 3 ćerke i sina. Interesuje li nekog da nasledi ovo, pošto kako sam mogla da shvatim, i muž je i živeo i radio, bavio se poljoprivredom pre nego što ste došli ovde, vi ste još kao dete naučili da pravite sir, da li vašu decu interesuje da neko nasledi to i da zna? Pa, nažalost ne. Nažalost, nikog se ne interesuje. Pomažu oni ovako oko posla, oko štale, ali... Ako bi trebali sami da naprave,
Pa ume oni same da naprave, oni jesu samostalni, ali da se bave tom proizvodnjom, čisto sumnjam. Kako izgleda život na selu u domaćinstvu, kakvih je nažalost malo ostalo u našoj opštini, pogledajte u specijalnoj emisiji U vrtu sa, koju emitujemo u četvrtak 1. decembra od 20 časova na vrtu.